će ona reći ili šta će uraditi? Šta može da uradi? I šta može da izjavi? Šta god kaže. Sve će biti u korist njene štete. Jer vam ja kažem, često govorim, moj život počiva na platformi istine. Znači, istinu kad izvadiš iz glave staru 3000 godina, odnosno iz nekih spisa, ona je potpuno ista uvijek. Da. Ja nemam ništa drugo osim istine. Iz vaše perspektive, da li je razvod braka na neki način kao da može se poredi možda sa smrću neke bliske osobe? Pa on jeste drugi po kategoriji težine. On je iza smrti odmah. Ljudi se ubijaju u brakorazvodnim situacijama i tako dalje. Tako da je to vrlo blisko odlasku sa ove planete. Jel? Na svu sreću ja to nisam doživio i nije doživio niko od moje djece, ni jedno ni drugo, da je to tako. Jer ja možda imam jedno negativno iskustvo koje je možda malo pomoglo u cijeloj ovoj situaciji, jer moji otac i majka nisu bili u savršenom braku. Bili su razvedeni u stvari, ne sudski, 13 godina živjeli zajedno u istoj kući, svaki dan se sretali, u istoj firmi radili i tako dalje. Ali od braka nije bilo ništa, tako da je i to jedna moja trauma u odrastanju od moje 7. pa do 20. godine to bilo. Tako da. Da, ali pretpostavljam da i to vama nekako, vi ste se baš možda iz tog razloga dodatno borili za to da vaša porodica opstane i da vi imate normalnu porodicu. Borio sam se, jesam se borio za to da ne dođe nikad do ovoga, u što se i ona zaklinjala. Mislim, kako može se cijeli svijet razvesti, mi nećemo nikad. I na jednom je neki twist bio u glavi i to se desilo. Iz kojih razloga, ne znam. Da, zato vi sada najbolje znate kako je vašoj deci, zapravo jer ste i vi prošli u nekom periodu života kroz takvu situaciju. Pa jesam, žao mi je djeci što prolaze kroz to, a moram reći žao je i meni, mene nešto prolaze kroz to, ali nekako sam valjda čvrst čovjek, čvrst karakter, mogu to da ishendlujem i stavio sam sebi zadatak da to moram i onda to snagom uma i postižem. Jer nekako sada nećete možda braniti sebi ako se pojavi neko, da se nekome predate toliko koliko ste nikad se njoj dali? Ne, predaje nekome nema u potpunosti nikad više. Ako sam se predao njoj bezrezervno, toga više nema. Da neka druga žena može da se useli u moj život, može vjerovatno, šta ja znam, ne pada mi na pamet da ostanem sam. A s druge strane, neće to biti brakom vezano, nekim suživotom i to je to. Sada ste pre nego što sam vam postavila ovo pitanje, rekli da i ona govorila kako se vi nikada nećete razvesti, kako ćete živjeti srećno, a nekako se odjednom sve to srušilo. Ne, ona je govorila da se nećemo nikad razvesti. Mislim, to je ponovila 100.000 puta, tako da ja ne znam kako je se kvrc desio u glavi i šta je to ona skontala, da treba da se razvede i da se tako ponaša do razvoda. Mogu je taj razvod biti sjedenje za stolom i reći mi smo došli do kraja, ja imam neke druge planove, ja hoću ovako, ja hoću onako i da to bude jedan rez. Što ste vi rekli, bilo bi bolno, ali bilo bi tako. A ovako je bilo nekako sukcesivno, sve mi liči na nekakav plan. Ne znam, ne optužujem, ne govorim, ali mislim da je bilo onako sve. Ali uvijek kao je jedno od dvoje veći krivac za neko dešavanje. Ja nisam kriv nikako. Ni za što nisam kriv. Ja sam kriv jedino što sam davao. Ja sam kriv jedino što sam puštao. Da se putuje, da se hoda, da se ide na ljetovanja, da se spava po skupim hotelima, da se kupuju najskuplje stvari, da se kupuju najskuplji automobili koje sam ja zaradio. Jedino sam ja kriv za to. Ako sam krivac za to što sam davao, nesebično i preko mjere što sam davao, onda sam kriv. Onda me ubijte. Kada se pogledate u gledalo, pretpostavljam da postavite i sami sebi to pitanje. Koje pitanje postavite? Pa ovo što sada pričamo, kao da ja nisam kriv. Vi znate da vi niste krivi. Kako ću biti kriv? Ja bih rekao da sam kriv. Ja bih rekao da sam kriv. Ja nikad nju prevario nisam u braku.
Nikad. Ja sam bježao s koncerata u auto sa šoferom i pravo kući. Neverovatno, ali istinito. Da, neverovatno, ali istinito, ali nekako, ne znam, bukvalno život za poželeti, a onda s druge strane se dešavaju neke čudne stvari. Pa dešavaju se, ja mislim da ljudi koji žive skromnim životom imaju čvršći brak, ali mislim da je ona dosta poletila. Mislim, ona je jako lijepa žena, tako da lijepe žene uvijek od prilike nagrabu se. Ako se ne drže braka, je to... Kad izleti iz ove šeme, onda je ko list na vjetru. Jer ona je ostala bez Harsa Džinovića. Ne samo Harsa Džinovića, umjetnika ili tako dalje. Ja kažem velikog Harsa Džinovića, čovjeka. Prije svega čovjeka. Da, da. Što je imao uz vas emotivno. Ja sam htio sve za nju. Htio sam joj sve najbolje. Dozvoljavao, opuštao da udovoljim. Sve se to nije cijenilo, sve je to odšlo u vjetar. Da ne kažem materijalno, hajde, to se nadoknadi nekad najjeftinije platiti, ali Boga mi ono što sam ja dao, dao sam previše, to se nije cijenilo. Dušu i srce. Da. I to je rezultiralo ovim. Ne znam da li je trebalo rezultirati ovim, ali ne bi trebalo. Trebalo bi biti suprotno. Da ostane neko, kad nekom nešto daješ nesebično, onda taj treba da se veže uz tebe. Gdje će dobiti to na drugoj strani? U trenutku te najveće ljubavi, jeste li bili spremni, često su ljudi govore, da date život za nju, da tako kažem? Jesam, kako nisam, pa rekao sam, volio sam je više nego sebe. Više nego sebe, to sam rekao u par navrata. I to ovako, easy going. Ti ljudi koji nekoga vole više nego sebe, uvijek na kraju budu najviše povređeni zapravo. Budu povrijeđeni, ali moraju se vaditi iz tih povreda. Moraju brzo sanirati povrede. Jesu povrijeđeni, uvrijeđeni, ja kažem opet, prevareni, izdani, ali moraju da se vade, da se čupaju. Inače, ako padnu u neku apatiju, u neku depresiju, onda i od tog ostatka njihovog života nema ništa. Znači, vi nikada niste morali da odete, recimo, kod psihoterapeuta da popričate sa nekim? Psihoterapeut, ne psihoterapeut, psiholog. Što će mi psihoterapeut? Šta će mi? I šta će mi psiholog? Imam ja psihologa u glavi. Koji mi je riješio to? Ja sad njemu da pričam sve stvari, a da mi on vadi nešto od kulina bana. Kako da? Ali upravo ovo što vi kažete, vi kada sedite, vi se možda ni ne vraćate, ne vršite bukvalno tu retrospektivu baš iz tog razloga. Jer kada malo pročačkamo po prošlosti i po nekim našim emocijama, ume to da zaboli. Ja, ali ja neću da čačkam, zlato moje, ja ti rekao malo prije, neću da čačkam po prošlosti. Koja je bila lijepa, fantastična i tako dalje. Tu mogu da se jave opet ove zle emocije, da izlete i da onda organizam unište. Ne bi da ih vadim, ne bi da otvoram Pandorinu kutiju. Znam ja kako je lijepo bilo i šta je lijepo bilo, ali sam ja to ostavio iza sebe. Ja više prošlost ne smijem prizivati u sadašnjost. Jer svaka prošlost koja se prizove u sadašnjost bilo kakvog karaktera napravi problem. Da li su to ratovi, da li su to ne znam šta, lijepe, ružne stvari, oni će napraviti problem. U prezentu to pravi problem. U futuru garantovano. Može samo još gore biti. Jer graditi na prošlosti, graditi budućnost i živiti u prezentu nema smisla nikakvog. Prezent je takav kakav jeste. Evo, ovo nam je prezent. I takav je kakav jeste. I šta nam sad treba za ovu emisiju, odnosno za ovo snimanje, da čačnemo nešto iz prošlosti i da dovedemo, samo može da nam razje koncepciju i tako dalje i sve i da nas baci u neku drugu temu, neželjenu, i da nam pokvari sve ovo. Šta? Ovo ide onako tečno, ide fino, ide iskreno, istinito. Ide iskreno, da. Da, šta treba više tu? Ali najteže je čovjek biti iskren prema sebi. Ne priznaju ljudi sebi određene stvari i greške. Mislim da nije, zavisi od čovjeka, od karaktera. Meni je iskrenost pandam istini.
Znači, ja istin moram pogledati u oči, nema tu šta. Ona je nepromjenjiva. Jel nikada niste lagali sebe, uveravali sebe u nešto što nije? Nego baš ovako kako sada... Ma ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet da sebe uvjeravam u nešto što ne postoji ili nešto što ne mogu. Ja sam mislio da nešto nekad mogu. Da mogu da igram fudbal u prvoligašu. I išao, bio sam u prvoligašu i trenirao i vidio da to ne može. Da ima momaka koji bolje igraju od mene. I izašao odatle. Okrenuo se muzici. A volio sam više da budem fudbaler nego da budem pjevač, muzičar ili bilo šta. Zašto sam više talentovan, ali jednostavno to je tako bilo. Uvjeravao sam sebe da ja mogu, međutim jednog dana sam shvatio da to ne može. Baš kao i u privatnom životu. Ne može, šta? Jednostavno ne može. Mislio sam da mogu potpisati za Juventus prošle godine, ali dobro. Ali raskid ugovora. Nije došlo do ugovora. Uzeli su drugog. Eto, to je ovaj. Tako da život treba pojednostaviti. Život treba, ovo u stvari krivo sam započeo rečenicu. Život ne treba shvatiti preozbiljno. Moram reći jednu relativno prostu riječ. Život treba shvatiti malo kao zajebanciju. I onda nema preozbiljnih stvari, ali nema ni preozbiljnog feedbacka. Nema povrata preozbiljnog, tako da neće čovjeka tuširati, neće doživjeti veliki udar. Neće doživjeti šok njegov. Malo mu treba više veselosti, malo neobaveznih stvari, malo lepršavih stvari. Tako da u tom ambijentu prođe život. A ne u nekoj težini, u nekoj teškoj patnji, u nekim teškim kombinacijama, u nekim suzama, u šta ja znam, u tugama golemim. Ne, život treba malo da bude, što mi kažemo u Sarajevu, ha ha ha, pi hi hi. Znači, treba da bude malo smijeha više nego što, naravno, treba, ali treba čovjek biti u raznim segmentima i ozbiljan, jer život traži i jednu određenu ozbiljnost da bi bio onakav kakav treba život. Ali preozbiljno nešto, da je sve preozbiljno, ne treba. Da, život je čudan. Stavlja nas na neka velika iskušenja kroz... Pa stavlja, ali mi kreiramo život. Nekad nismo moćni da izguramo to, da prebrodimo to. Ja sam recimo u ovoj situaciji, u ovom slučaju imao sigurno pogrešan put. Možda ne bi došlo do razvoda da sam se drugačije možda malo opodio, ponašao ili šta ja znam. Ali jednostavno ja sam takav i tako je to bilo. Ja sam mislio da to treba tako. Međutim, očigledno nije trebalo, ali šta sad, plati cijenu tome i idi dalje. Skupa je cijena? Pa skupa je, cijena je velika. Cijena je enormno velika, ali šta sad? Nema tu kajanja, nema tu povratka. Tu su nekako sada, da kažem, životi u pitanju, a neki ljudi misle da su to dosta manje stvari. Pa dobro, ovo jest jedna životna, da kažem, pod navodnicima, tragedija. Naravno, nije niko stradao, Bogu hvala, svi su živi i zdravi. Ali tragedija je u tome što je moglo biti fantastično. I što jeste bilo fantastično. I što jeste bilo lijepo. I što je to lijepo trebalo podgrijavati. A upravo toga je nedostajalo. Toga je nedostajalo. To lijepo je trebalo podgrijavati. Pa ako neko napravi neku grešku, ukazat mu na to, reći meni se sviđa ovo, ne sviđa ono, ajmo sad. Mislim, ružna je riječ, sviđa mi se, onda je to baš onako bahato. Ako treba da stoji čaša ovdje ili ovdje, ako je to problem nekakav i trebamo diskutovati o tome, onda ne trebamo ni biti zajedno. Ali se otprilike je došlo do tog nivoa jer je sve bilo savršeno, sve je bilo fantastično. Svi zdravi, živi, para imamo koliko nam treba za svakakve egzibicije. Kuću imamo koja, vidite kako izgleda,
Znači, svi atributi, svi elementi su bili tu za odličan život. I živio se taj život jedno vrijeme tako, sa puno prijatelja, stalno neki happening se desi ovdje, neki rođendan, neko proslavljanje nečega i tako dalje. Živilo se vanredno i onda to treba neko da skrši, da ode na drugu stranu jer mu je dosta ili ovoga, onoga, ili šta ja znam, jednostavno se zaljubi, neko ode pa ostavi sve, ima i ti stvari. A da li biste vi ikada oprostili prevaru? Ja ne. Da pređete preko toga i nastavite život, da živite kako ste. Nema šanse. To je meni udar na intelekt. Ja to ne dam, to mi je najveći udar. Bolje je da me neko prebije ko konja. A tu paralelno neku vezu imat, a dolazit kući i živit s nekim, to je perfidno. Ako je tako bilo, ja opet to ne znam. A s druge strane, te prevare, takve vrste, ne mogu obezbijediti dobar kontinuiran život. Mora jedna... Trenutno zadovoljstvo. Jedna, ma da, ne, paralelna veza nije trenutno zadovoljstvo. Trenutno zadovoljstvo je seks. Negdje. Na nekoj strani. Ali paralelna veza. Život bukvalno. Mislim, sa život sa dva muškarca ili život sa dvije žene, pa to mora da pukne kolajsna. Nema kako to. I ko to može da oprosti? Radi čega oprost? Hajde evo i da prihvatimo oprost. Kad će se to opet desiti? Sve što se je desilo jednom, desit će se drugi put. Tu nema šanse, samo je pitanje vremena kad. Da, pitanje trenutka. Ma nema, pa to su karakteri u pitanju. Da li neko hoće ili neće. Ja sam imao šansu da imam 15 paralelnih života. Po prirodi svog posla. Da. Sami znate da se ja ne hvalim, nisam Brad Pitt ili šta ja znam, Stallone i tako dalje, ali jednostavno mi je posao omogućio da mogu da imam kombinacija koliko god i kakvi god. To znači vi ste nailazili na iskušenja kao što svi dolaze u životu, ali... Jesam. Ste vi odlučili da krenete drugim putem? Pa da, i Odiseja su privlačili na putu za Itaku sirene sa onog nesretnog ostrva gdje su se lomili brodovi, a on je stavio vosak u uši i zavezali ga za jarbol da ne bi čuo primamljive zvuke sirena i tako je došao na svoje ostrvo, došao u svojoj lijepoj Penelopi. Hvala vam puno, Haris. Molim.